slike, ja znam staviti na internet, ja stavila neko. Evo ga, vrti se, blizu je kraja, vatra gori, a strina pobegla. Strina pobegla. Ovamo je žabaton, ovo Svetlana pije kafu, neku nes. Strina otišla po vodu tamo. Pa je grizu se muve, tebe bodu. Evo je strina otišla po vodu, da hladi se. Prase se lepo rumeni, polako se vrti, malo je ispucalo, vetar ga zajebava. Ali danas kažu kiša, nema kiše. Ajme, pa ovo nije normalno. Evo, babu grizu muve. Pa kao osta čoveče, šta je ovo? Au. Jel te ujela jako? Jako. Pa da, to je domaća. Ajme. Jel oteklo? Ja mislila sam da je nešto drugo, ali vidim muve.